Moram ovo reći. Znači, naravno, CCI je zaslužan što postoji jedan projekat koji se zove Balkan Soul. Zajedno sa sjajnim muzičarem, Radovanom Vlakovićem, mojim bratom, moram tako reći, koji je fascinantan muzičar. Imamo tu dobru energiju i emociju. Da, evo, tetke dobio bi sad. Postoji taj Balkan Soul, možda će ići te neke fotografije. Zahvaljujući Nemanju Stanojčiću imamo fantastičan dizajn, originalan. Pritom pridružio nam se i Srđan Radojković, jedno divno, mlado, kulturno stvorenje. Dobro, ali nisam razumela. Balkan Soul je projekat, znači mi smo prošle godine 15 dana svirali u Švedskoj, Vreme za muziku sa Balkana, tako se zvao projekat i pevali smo Šveđanima. I ja vam, zahvaljujući CCI asocijaciji, ja vam moram priznati da sam bila malo skeptična, pevamo, ajde, otpevat ću ja par tih rock standarda, ali pevamo na našem jeziku, pevamo pesme, ni znaju jezik, ni znaju pesme. Da li vi meni verujete da su Šveđani plakali na Pukni Zoro, na Vratit će se rode, na Moje sanjam te još? Ja rekao, da li je neko luk seckao? Mislim, stvarno sam bila začuđena u kontekstu da prosto su prepoznali emociju, da tako kažem. Što govori u prilog tome da kada je muzika u pitanju, ne postoje barijere jezičke. Ako pošalješ energiju i emociju, to je to. Zahvaljujući tome, taj projekat je zaživeo. Mi sve što spremamo i što ćemo pred novu godinu snimiti jednu novu pesmu, snimit ćemo i obrade nekih najlepših pesama 80-ih pop rock. A boga mi par narodnih pesama, Louis J. u jednoj potpuno drugoj varijanti, da tako kažem. Postoji emocija, ali je malo, kako da kažem, upakovano... Aranžman je malo. Da. Rock jazz varijanta, ovo zvuči. Mislim kako god na naš način. Znači, do nove godine nova pesma. Ajde, to pravo. Pa ne, ona će biti snimljena do nove godine. Dobro, a objavljena kasnije. Da. Pevat ćemo, dozvolit ćete mi i to da kažem da ćemo pevati za novu godinu. I prošle godine smo u CCI organizaciji bili u Göteborgu. Ove godine je Checkpoint. Evo da pozdrav za gospodina Milana koji stvarno se trudi oko te organizacije. To je jedna nova, lepa sala. Grad bolje da ne izgovaram, jer kad ga ja izgovaram, pitaju se da li u Evropi. Uglavnom, Checkpoint je to sala u kojem ćemo biti. A ono isto mnogo... Ostalo na Google. Ali pogledaj šta si sad Zorani uradio. Sada će ona sve da kaže, ništa neće dozvoliti ni da pitamo. Ja moram još ništa najavim, a vi posle pričate međusobno ko hoće. Ali tedok da kažem, to je veliko zadovoljstvo da ćeš biti i na Niškom festivalu. To je velika stvar. To je baš velika stvar. Radeći ovaj posao, znate već koliko sam uradila tih dueta i trijeta sa glumcima, Bijelom Kojom, Gagom Nikolićem, Banetom Vidakovićem, Jelicom Sretenović. Znači, ja mnogo volim glumce i oni daju posebnu neku energiju. I gospodina Olivera Paunovića da pozdravim, da mu se zahvalim. Mi smo u Domu vojske igrali predstavu Ko vam dade predstavu. Mislim, predstava je stvarno slatka i ta parodija na reality show ima dobru poruku, ali zaista se on toliko potrudio oko te reklame, zato što on je jedan veliki profesionalac. I sem što je bila puna sala, vraćali su nas ono na bis, bilo je predivno. A u istom tom Domu vojske, 22. novembra, Balkan Soul, znači Radoven i ja, posle emitovanja, pošto 3 dana traje festival, znači City Fest, organizacija, mi otvaramo, imamo tu čast da otvorimo festival. Biće prvo emitovan film o Žarku Lavuševiću dokumentarni, a onda mi imamo čast da otvorimo taj festival. Srećna sam, pevat ćemo naravno, odnosno svirati moje pesme u tim drugim aranžmanima, ali zaista i te neke pesme koje sam ja inače imala u svom repertoaru iz raznih filmova, serija, pozorišnih predstava. To su pesme koje ljudi vole i koji imaju posebnu emociju i energiju, tako da je stigao još jedan poziv sa drugog festivala, tako da nadam se da će to nekako postati, kako da kažem, kao neka tradicija, zato što muzika koju mi plasiramo i povod, kada su u pitanju filmski pozorišni festivali, kako god, mislim da prati jedno drugo, a ja srećna.